Kratki video za početak, početka može da počne. Evo, danas smo znači i ovo malo upravili, lajsne pokovali, pa petljanija, ovo će ići debelo, zato što je zemlja se povukla i temelj viri i mi sad opkoljavamo ovu štalu, da je opkolimo, da je sašijemo, da ona ne može pobjeći dole niz bašću. Pravimo neku stazicu, prethodnom videu ne znam koji je bio, da li sam pričao o tome, uglavnom evo, spremno je za betoniranje. I početak početka, može ovdje ide tanji puno, odavde ide dole već deblji. Ova strana nije debela. Ovo smo zemlje malo nagrnuli gdje je rupa, da ne izađe beton. Eto tako, početak početka može da počne. Magla, zima, oko 4 stepena. Evo ovdje nisam imao, znači daske nema šansi. Da sam skijevo dašcu po dašcu, ne merem skova donju stranu. I dala mi komšinica od nekog regala. Tako da sam, no vidiš, od regala zašalo, malo je previsoko za kolica. Otprilike ona visina ide. 30 centi skoro. Vam i više. Ne znam kako ću ovdje istrijeć, bit će zajeban. Viš že lajsna tu, viš, do ovdje ide. Ovdje ima i više 40 centi. Ali sve u cilju da se podupre temelj i coklo, da se ova zgrada koja je pukla štala. Ima tu pukla, ima i tam je pukla, neđe, eno ovdje. Da je malo uvežemo. Dani su ružni, pohladni. Nisu baš zgodni. Šta li je ovo, ljudi moji? Sve savijam ovako kako treba saviti neku šipkicu. Uglavnom, početak početka počinje. Tako da znate. Da se može još šta uraditi. Ali je pohladno. Pohladno, evo viš ovo lišće me zafrkava. Spada salipi, vjerojatno će mi spasti u beton, nema pojma. Dramska sekcija. I eto, to je to. Pujdo mora biti na lancu, ne priko betona, tatlju. Pa treba ovdje, ne znam, skoro 2 kubika betona. Zašto? Toliko, zato što će ovo dole da pojede puno. Ovo dole je jako debelo. I ono će da pojede puno betona. A što se tiče ovog ostalog ne bi bilo. Ali ovo će dole da pojede. Eto. To bilo to, gasimo i bit će završetak završetka. A ovo je početak početka.